Bio sam u Hrvatskoj i tamo su počeli da prevode srpske filmove. Film Radovan III, oni ga preveli kao Ante II. Je neko otvorio novčanik, vidio na 100 dinara Nikola Tesla i rekao, hoćeš kurac, Tesla je naš, to ne damo. Percipirajte, molim vas, taj divni entitet koji nije ništa drugo do telotvorena duša u vidu ženskog principa. Dok bi neko sa FDV rekao, dobra pička, a evo da to je ono zašto se školuje. To je sad kao kad bi nekom posle 5 godina prava rekli, e, nemoj da lažiš. Pa to je smiješno, pičku materinu.